učenici rade mu test. Kakav sad test? Pa ništa nisam učio. Može sutra? Ne može, pripremi list. Juj, pre ništa nisam učio. Miro, pripremi list. Ništa nisam učio. Već kec, ubiće me majka. Stvarno. Miro, Miro, mali pića, reci nešto, možeš mi reći koje je prvo pitanje? Ne mogu sad da ti kažem, ja radim za peticu. Pš, ćuprijeno. Ju, ne znam mi ko je danas datum. Filipe! O, molim? Vadi, da vidim. O, nemoj da vidiš šta mi je ovo. Evo, nići mi se kodice. Daj da vidim što se stavio dole, daj. Pa bruća, nemam ništa stvarno. Daj da vidim. Ba nemam ništa. Daj da vidim. U red. A ovo mislite? Joj. Ovo nije moje puškica, nije mi ovo premedni, a moram da me neko pobentno, sigurno neko pobentno, Milena, ti si samo neko pobentno, nisam je ništa sigurno spravno. Ovde je Mira, ovde je Mira, Mira ti sigurno, što ja, ništa nisam nadal, ja nisam ništa spravno. Profesore, mogu te prijatelji, ja sam završila. Profesore, nisam ja kunan se stvarno. Nije mi ovo moje, izvinite. Kasno sad, vidite se da upišem jedan, odmah. Neću bre profesor napišiti jedan, upišite nju. To je tebe što se tiče ovaj dan sa svijetom i bih gledajte ovdje. Ovo zapatite lajke i supajte se na moj kanal. Zapatite mi Instagram Filip_Todorov6 na Facebooku Filip Bukićić. Do idućeg videa klipa, do tata, pozdrav.